I pošto nam dobri gledalci, dobrodošli u još jedan vlog ovog puta. Oktobar je mesec, ali mi tek sad idemo na odmor, idemo na Maldive. Ovaj put, ovaj ovde, gospodin mali, gospodica i ja, i ovaj, naravno, tata i mama san nas voze na aerodrom, da se ukrcamo na avion za Abu Dhabi, pa nastavimo posle toga za Maldive. Imamo jedan let koji ide do Abu Dhabija, traje nekih 5-6 sati, onda smo u Abu Dhabiju noćenje i sledeći dan krećemo za Male, odnosno Maldive. Tako da će ovaj vlog biti vlog sa odmora, odnosno sa Maldiva. I napravit ćemo jedan video kako da za mnogo malo para, odnosno mnogo manje para, odete na Maldive, verovali ili ne. I eto, nadam se da će nam biti ok, vidjet ćemo. Tata Sanje ne ustraši, vozi ovde autoput, divlja. Divlja pun gas. Da stignemo do aerodroma, let nam je oko 6 sati, znači moramo budemo 2 sata ranije. I eto, vidimo se na aerodromu. Sa iste pozicije, samo drugi mesec i druga godina. Nadam se da nas čujete, zato što dugo mi trošti na ovaj put. Da, Brejak je, evo ga, njen šešir od prošle godine i sad više nije Nova Ilija na letanju avionom, samo što sad prvi put leti noću u avionu. I toliko dugačko. Redina za check-in. Da bi buželi. Čekirali smo se, ali moja mlada gospođica nije znala da ova ručka može se zvuče ovoliko visoko i sreme kuka kako ne može. Ali to što izbaciš sad izbaciš. Da, neću. Šta nisam znala, nego nije izašlo odmah i to je to. Idemo na gate, sve smo bliži. Naravno, prvo se će rifovati. Prošli smo ukrcavanje, bože, kontrole, pasošku. Prošli smo sve što je trebalo, da. S ovim našim stvarima, sve smo spakovali u mali kofer, onaj 20 kg, jedan ovaj od 10 i jedan ranac i to je sve za 15 dana za nas dvoje. I torbica. Ovo sad si miš malo glavu, molim. I torbica, pa ja sam manj. I torbica, da, ti si manj. Nikako mu se sve ne brinko ti. Ajmo. Mislim da je Nini sada mnogo lakše, pošto je dobila roze, nešto za put. Nema veze što je unutra, bitno da je... Nema veze što nije roze kofer, ali bitno da je roze čaša. Da. Kasno nam let koliko već, mislim, ukrcavanje kasno je skoro sat. Trebalo da poletimo 18.5, sad je 18.8. Pa da. Trebalo to da poletimo, čoveče. Valjda će nas čekati za hotel. Nadaj se, inače, ipak s vama na aerodromu. A poletili smo odmah. Da, da. I nema cashbacka. Nema. Ponovimo tradiciju od prošle godine s tim što sada kasnimo sat vremena na let. Već je pao mrak. I da, sad Nina prvi put leti vizom. Vizom prvi put leti. Nosimo ovo kao da je sunce, a u stvari... Napolje mrak, ajde sada na posle. Kao po ovoj čaj, ona nam je se opet uplašila. Uzela je vakicu za no stres. Ladies and gentlemen, we're doing the cabin life. Sam nas ne vidite, zato što su gašili svetla, ali stavila je slušalice, što je sad radio. Pomali smo pomo nudla od Ivana Želimka. Hoćeš sve da se vidite? Ma jak. Valjaju, baš su dobre, da, sviđaju mi se, nažalim. Nisu toliko, jeftinije su vam nudle od avionu nego kafa. Da, i to dosta jeftinije, jer imaju kafe koje su 30, a ovo je 18. U evrima 4, a kafa je u evrima 7,5. Mnogo obrata. Više se isplati.
stigli smo u Abu Dhabi, idemo da se čekiramo, sad ovde pola tri lokalno, a pola jedan po našem. Nadam se da ćemo stići do hotela. Javno su u hotelu Premier Inn u Abu Dhabi smestili smo se, izašli smo malo na vazduh. Nema bolje, vazduha. Bolje da nismo izašli na vazduh jer ovo ne može se diše, ljudi moji, ja sam već mokar za minut. Bukvalno sam mokar već, ovo je nenormalno kakva te... Velika vlažnost. Mislim da imam osjećaj da ima 45. Da. Znači, ja ne mogu zamisliti kako ode preko dana. A inače je 3 ujutro. Idemo sada da se smestimo, da spavamo, jer uskoro mi spavamo, imam klima u sobi. Valjda ima. Jebote. Ovo nam je soba u hotelu koju smo rezervisali za prenoćište u Abu Dhabiju. Ljudi moji, kako ovo miriše. Čekaj, vidite prvo kupatilo. Nije mi se mega sviđa. A? Da. I da, dobro. Sad neko mi ovo ništa ne gleda specijalno. Ljudi, pogledajte ovaj krevetčinu, king size bed. Ekstra, bukvalno. Sviđa mi se kako miriše, brate. Grmilica. Čekaj, vidim šta se uopšte vidi ovde. Da li se nisu sve vidi? Ništa nismo ni vidi. Još mi se uvo nije otpušilo. Skroz. Nadam se da će se otpušiti i boli me čak. Ne vjerujem, nebitno. Idemo da spavamo. Umorni smo. Joj, sutra na let. Od uvek sam želeo ovo uraditi. Alo, sjeba sa vratinu. Nije zastario od 18. Joj, da vidi neko, rekao bi retard. Al vidi koliko krevenčina let. Uvijek koliko je debel bum. Jebote, ja sam skočio, mogu sad da propadnem kroz ovo, ti znaš? Ajde, hoćeš da me odrezaš krevet. Dobro jutro, ili dobar dan. Ovo nam je drugi. Danas idemo, nešto sam se zajebao ovdje. Danas idemo na avion za Maldive. I bilo je top, pametno što smo uzeli ovu sobu da prespavamo. Bili smo jako umorni i napolju mislim da ima 7000 stepeni, bukvalno. Da, ovo je neki kao pogled. Inače, sve neka brutalna kola se mogu dole vidjeti. Možete vidjeti ova dva već džipa, malo pre su neki Mustang, GT, Shelby i svašta nešto prošli, tako da... Mislim, jebi ga. I da, pesak gde god se okreneš, vete. Tamo dole je grad. Počinje da se nazire. Ogroman je grad. Ništa, idemo da jedemo nešto i... Polako na ukrcavanje. Ljudi, ovaj aerodrom je toliko veliki. Ogroman je i prvo treba da se snađete ovdje. Ja ne znam, ovdje da budemo došli. Imao samo jedan putokaz i nijedan. I ideš sve pravo jedan kilometar i po prilike. A imalo je da se pešači i pešači. Da. Definitivno. Ali jako je lepo, jako uređeno. To da znate. Baš je ono, brutalno dobro. Kažemo sada jedan. Idemo gore na terminal 1 i na food court. Terminal 1 nam je let. Tako brutalno, pogledajte ova kola policijska, prvo kako izgledaju, kao ono... 75.000 stepeni. Šta si rekla? Prelazi? To je to, pogledao samo sunce. 15, a napolju je plus 45. Šta 45, 65 stepeni imaš, ne može se diše. Ali kako je uređeno, brate, i čisto, kas. Prošli smo sve. Jako se brzo prolazi sve ovo. Gledajte ovo, ljudi moji, kao da smo ušli u shopping centar, a ne na aerodrom. Uzeli smo da jedemo na aerodromu i pogledajte, ovo je kao srednji, kao naš veliki, znači, koliko je onda veliki? Pa kao na Kipru. Da, kao na Kipru. Ti se pitaš kao da nisi vidio. Ukrcavanje za... Ovdje.
Stigli smo u male. Da, sad čekamo stvari. Nadam se da ćemo stići pola deset na Megliser. Ovako nam izgleda transfer. Idemo tamo u glavni grad, pa onda za naše ostrovo Mafushi. Samo da nam stigne brodić. I to košta po osobi $25. Evo nas u speedboatu. Dokle sad idemo? Znači idemo? Sad idemo do Male, to je glavni grad. I onda u 10 sati krećemo za Mafushi. I pola sata nam traje do Mafushi, znaš? Inače, ono što moram da kažem da su ljudi toliko ljubazni, kulturni, da sam se zaprepastio. I ovaj čovjek nam je objasnio šta, kako, gdje. Čekamo sad polazak, pa se idemo posle. Znači, ovaj Bože, znate koji su ovdje talasi ljudi koji? Vi ste sve. Evo, koliki bole me leđe. Soba. I imamo sea view, samo što sad ne vidi se mrak i sad bez veze da vam to sad snijem. Eto, smestili smo se. Ovaj, sutra se vidimo. Mi idemo sad da jedemo nešto, još ćemo nudle. Pre 2-3 godine smo o ome pričali kao san, ono kao jednog dana možda, nekad bismo voljeli. Možda nekad, ali niko nije razmišljao o bliskoj budućnosti, iskreno. Da, i opet nam i tada delovalo daleko kako god okreneš. Sanjali smo o ome, bukvalno prošle godine smo ono pričali kako neki drugi tamo idu tu. Kako je lepo, kako bismo do dana voljeli mi. I eto. I sad ležemo i komentarišemo. 7000 km daleko od kuće. Bukvalno 7000 km daleko od kuće. Tamo gde smo sanjali, još nismo ni svesni, iskreno. Da, još. Ja mislim da ja još nisam svestan da smo mi ovde. Zato što još nismo, samo što smo da. U sobu ušli. I da što je noć. Da. I ovaj... Dva leta po pet i po sati. Pa eto, juče smo krenuli na aerodromu u 3. Pola Azije smo prešli. Sad je 15 do 12. Da, znači juče smo krenuli iz kuće oko 3 i 15. I evo sad je 15 do 12. Je li po našem ili po ovom vremenu? Po lokalnom. Po lokalnom, znači to je po našem 15 do 9. Da. 3 sata je razlike. Eto, šta želim da kažem? Želim da kažem hvala Bogu. Hvala Bogu na ome, zahvalan sam Bogu. Jer eto, verujte u ono što želite. Verujte u svoje snove. Možda vam se i ostvare. I nikad ne odustajte. I hvala svima koji su bili uz mene i uz nas. Eto. Mi smo sad jeli ovde u samostalnoj režiji. Noodle. Noodle smo jeli, što bismo rekli, debeli i srećni. Debeli, ali na možda nismo u nekom rezortu tamo, možda ne možemo to sebi da priuštimo, nas to ni ne interesuje, da vam kažem. Možda mene ne interesuje. Opet sam negde tamo gde sam želeo. Istina. Što je mnogo bitnija stvar. Eto, nadam se da će vas ovo motivisati da vi jurite svoje snove i da ne odustajete od njih, a i nas, kada budemo gledali ovaj klip, kada nam budu dani kakvi, nam budu neretko, pogotovo meni, kad hoću da, ono, da poludim. Vrijeme je da se spava. Laku noć. Laku noć. Dobro jutro, evo na dončku. Treći dan, ukupno prvi dan na Maldivima. Da, prvo jutro. Sad ću snimiti šta, ja sam uzao nešto što je lokalno, sa tunom i sa kokosom i sa ne znam šta reče sve, bre. Sve što nešto, korijen, nema ljut. Da, on nije ništa ljut, ali čili onaj koji nije ljut. Aha. A Nina nije smela, pa je uzao ne, nešto što... Ne, nisam smela, nego ne moram jaje. Ne jedem jaje. Pa nisi morala pojedeš jaje. Pa dobro, ali što će Nina? Džumbirka, klasično. Da sam uzela drugu opciju, tost i džem i... Ma, pokažem posao koji gleda... Da, ono mi je prvi put da smo na okeanu negde. Ujedno. E, ovo vam je ovde kokos. I tuna. I tuna, i ne znam šta korijander. Još. I korijander. Da, mi je uzela standardno. Lukila sam. Kafica i kafi džonka. Ovo nam je pogled iz sobe sa terase. Izašli smo napolje, ljudi.
Sunce je toliko jako da ja ne vidim ni ekran sada zbog ovih naočara, ali prelepo. Krenuli smo malo sad da vidimo plažu. Da vidimo plažu, da obiđemo malo Mafushi, pa da vidimo za neki izlet i tako to. Ovako vam izgleda izlazak na sam okean. Na ovoj glavnoj ulici, polako. Vidi, voze skutere, ovde se skuteri voze, asfalta nema, čisto da vam kažem, ali je prelepo. Evo te, ne mogu da gledam ovo s naočima, gleda mi se ovako da vidim kako je. Žena vozi skuter, brate, sa sve ovim crnim. Ljudi moji, koliko je ovo prelepo. Ne mogu ja sa naočarima, nisam navikao nosim naočare, bilo mi je prejako za oči, ali sad mi je već top. Ljudi, ovo je toliko prelepo, znači ja makam skuter. Sve u pesku. Da, sve je u pesku, ja ne znam kako im kočnice rade. Prvi put provam dragon fruit inače, ali kao shake. To ćemo imamo kakav je. Prate, čudno. Jel? Dobro je, ali čudno, osvežavajuće je baš. Mi čekamo sad moj kokos. Stigne kokos da probamo, kokos u mali. Da, ja da probam. Čudno, a lepo. Ne, ali ne znam kako bi opisala ukus iskreno. Čudno skroz, brate. Na dragom fruit. Lep. Sad testiramo moj kokos. Kiselkasto i kokonast. Kokonast. Ukus kokosa koji je vodenkast i to je to. Lep. Ovo je prvi put u životu. I meni isto. Lepo. Jel da? Čudno. Ja kažem da je kokonast. Malo se osjeća kokos. Malo se osjeća kokos u kokostu. Kokos. Kokos u kao vodi neko, ja ne znam. Da. Takav je ukus. Jest, kokos lepo. Pomežen s vodom. Lepo je. Lepo. Evo je prva ajkulica. Prvi put smo videli ajkulu, sad ste videli klip, nadam se da se videlo. I to više, Boga mi je prošla koliko puta. Ja sam je videla dva puta i tu zajedno četiri. Dva puta sam ja vidio. Ali one male, ne znam koja su to da su bebe ajkule, ali su prošle. Da probamo fanc jagodu. Da. Jel valja? Zanimljivo. Znači nije ti nešto. Pa nije mi nešto, kao neke žvake si. Počela je kiša malo. Ne znam da li se vidi. Sad ćemo sve noge dati. Idemo kad smo i pojedemo nešto da ručam. E, došlo je da prvi put tehnički ručeramo. Ručeramo, ručak večera. Kako se zove? Ovo je Symphony restoran, je li tako? Symphony nešto? Ja sam se mi zaboravila. Ja piše ovdje Symphony. Uglavnom, cena ovoga je, kad se pretvori, mi smo dobili dobar kurs za pretvaranje u rupije, kako već. Lokalni je 15, mi smo dobili jači, bez bolji. Izađe nas negde oko 6 dolara, ovo moje, a Nirino izađe možda 5-5,5 dolara. Svarno? Da, 5-6 ti nije, mislim, za 5 tonik. Za pola dolara te nije. 5,5 dolara tvoje. Coca-Cola vam je 25, znači to negde dolar i po Coca-Cola, što mene je oko 170 dinara. A ovo što je 6 dolara, to je 660 dinara, a ako je ovo Ninino 5,5, to znači da je nekih 570 dinara, možda ajde da kažemo. 560 dinara zapravo Ninino, prosto. Rezervisali smo ovde, idemo sutra na turu. Gde idemo, Beše? Idemo da plivamo sa ajkulama. Idemo, plivamo sa ajkulama i... Sa ajkulama, eventualno. Ražama. S
sa hajkulama, razvama i eventualno koljačama, da idemo na ono Gulhi ostrovo. Ostrovo i to je to. I imamo ručak. Fino, ovo je izašlo $40 po osobi, a inače je bilo 50. Dobro, snimit ćemo i to su. Snimit ćemo, pa ćete vidjeti.